Dođite svi. Biće fino, da. Biće sigurno. Juče lep dan bio onako, bilo sunce, bilo svega, Sanja i ja imali malu ekskurziju, svašta nešto, i ako ste pomislili da ćete možda imati sličan vikend, pa ne mogu da vam kažem baš tako da će biti. Pa, nemam pojma. Ajde da pozovemo pravu osobu. On je Miloš Vujović iz Serbia Metal. Da čujemo mi šta to nas, Miloše, čeka za vikend. Što se tiče vikenda, treba će da bude kiša nego snega, pogotovo u nižim predelima. Znači, temperatura uglavnom između 5 i 7 stepeni u subotu i nedelju, a u planinama će iznad 1000 metara nadmorske visine će padati susnežice i sneg, i to naročito u nedelju kada očekujemo zahlađenje po visini. A što se tiče ponedeljka i utorka, to su za sada prognostički modeli neodlučni, tako da postoje šanse da utorak nakratko bude negde i u nižim predelima susnežice i snega, ali bez nekih većih šanse za formiranje snežnog pokrivača. Ja ne mogu da ga dočekam, zaista već sad onako poprilično sam nervozna, ali ajde da čujemo, hoće li biti snega za Novu godinu? Pa za sada ne može on ništa reći preciznije za Novu godinu, jer preciznije vremenske prognoze koje uopšte se rade u meteorologiji su za nedelju dana i maksimum do 10 dana. Tek može se orijentacijno eventualno znati za 15-20 dana, ali ništa preciznije. Prema nekim dugoročnim prognozama Europskog centra postoje šanse da će januar biti hladniji od prosječnog, ali to je za sad samo mogućnost. Ja se nadam da će biti upravo tako. Obućemo se. Da, Miloše, mnogo ti hvala.